Svakom je njegovo detinjstvo najljepše, jer ne znamo za drugo. A taj zajednički imenitelj koji bi se mogao izvući iz tih generacija je vrlo teško napraviti u različitim suslima. Recimo, ova knjiga, kao što je svojevremeno kad se krajem 70. pojavila knjiga Zona navijanje, mnogo je o njoj pričano i ja sam tad tu svoju priču o detinjstvu smestio u jedan soliter na sedmi sprat i sve ono što sam ja u svom detinjstvu imao od igračaka, a to je bila i kornjača, i zmija, i krava, i tele, i jagnje, i koza, i konj, i tako dalje. Ovdje je to sve bilo veštačko, od plastike, od pliša i tako dalje na tom sedmom spratu i to je sve bila ta, kako bih rekao, iz ruralne premeštena u tu atmosferu grada i tako dalje. I tu je ta osnovna razlika tih miljeja. Dakle, ja mogu da kažem da je moje detinjstvo bilo mnogo bogatije od svih ovih detinjstava o kojima pišem iz prostog razloga što sam ja bio anteijski vezan za ovu zemlju, za tle odakle sam, za svoj život i okolinu i to, dakle, meni su igračke bilo ono što je stvarnost. Loptu smo pravili od onoga što se, od krpenjače to bila, razume se, i svaka igračka je imala već tu život. Ovo je sad jedan izveštačeni, virtualni, koji mi pokazujemo svet i, razume se, to govori o otuđenju današnjeg sveta i današnjih mladih generacija.